I pozdrav ljudi moji, dobrodošli u novu epizodu. Danas, ljudi moji, danas ćemo da igramo Golf It Troll map koju ste svi jedva čekali. Ako ste jedva čekali, sad upalite taj like, znači, hajde da me iznenadite. Čisto da radim koliko ste vi dobri, hajde me iznenadite na ovom videu sa jedno, neću reći koliko lajkova, vi znate najbolje. Uglavnom, tu je sa nama Čofi Konj, on je sasvim nebitan, tako da ono... A, baš lepo, baš lepo, baš si me lepo najavio. Čekaj bre, ko je bre Konj, stari? Pa sad sam rekao da ste, čekaj, šut igramo. Ljudi, lajkujte video i pretplatite se na Čofijev kanal, link dolu u deskripciji, a mi ajde krenemo. Znači, V is never allowed, znači ne smijemo čitovati. Ting govno jednu u stranu, aha, tamo je rupa, tako da, ovo je sasvim... Ne, i quiz ti majmun, evo ja iz prve. Ha, šta? Šta je bilo? Šta me? Čekaj. Ma šta me vraća? Halo, halo. A Čofi? Nije, pokvarila se mapa, ne radi dobro. Čekaj. Šta ti bi? Ha? Pa neće. Našao si. Ha? Šta? Nisam našao. Jesi. Ne, ne. Ne, idi tamo na... Halo, ajme, ne udaraj me. Hajde, čao. Molim. Let go na Čofi, makse od mene. Nije, halo, šta me udara? Stani impe polako. Jao, našao sam. Ne može, pa neće. Jesi uspio? Evo ga. Nisam. Makni se, maj budi jedan. Nisam uspio tebe. Sad. Ne. Tu sam. Ja prešao. Ne, seri. Jesam, nisi me gurno. Ali kako možeš gađat dok si dole? Pa možeš kada odiš skroz tamo. Ne, nema više po... Dobre, to... Koji je rezultat? 10-14, au. Au, čovječe, znači moramo biti oprezni. Pa ti vređaj konja. Govno jedno u sranu. Gdje sad te... Ajde, udaraj da te ne udara bez veze. Alo? Šta je bi... Vrati me nazad. Čofi, ne vidim nigdje ovaj, onu zastavicu, rupicu. Gdje bi moglo biti, ja pojma nemam. Konju jedan, Čofi, jes našu? A, stani, sad činim ovako, malo. A ja, vraža sam. Jesi lozbić, koji sam ja, konj, ne mogu da verujem. Jao, koji sam ja, konj, ja ne mogu da verujem, bože, jao. Joj, sad kad te nabijem, joj, sad kad te nabijem, o, bolje ti veže, bolje ti veže, o. Neći. Tu sam, ne, jao, kurno me. Pa ne mogu nik... O, 8. Evo ga, upadni govno jednu stranu. Tako, dobro, iz 12. pokušaja, znači 18-26. Čofi, bježi i to, baš bježi, tako da, kud sad? Čofi, znaš, imaš ti kakvu ideju? Aj, udari me malo drvo, to je to, hvala puno. Ne, daj me udariš. Sad kad te nabijem, sad kad... Dobre. Vidi, nabiti mene. Pa govno jedno majmunsko, neću igrat s tobom više nikad, tako da... Ne, vraćam, iz njegovog vida vraćam, zna on zašto. Hajde. Sam malo. Sad... He, ako te nabije neće bit dobro, ali ozbiljno ti kažem, kud sad? Ovamo gore. Neću. Ne, seri. Ne, seri, malo sutra, ne, ja sam upao sam, et kad ne rekao gdje. Ajmo, ljudi moji, jeste spremni? Hopa! Upadnim pe, ajmo, upadaj! Upao svega! Ne, seri! Lažiš! Kako si upao? Ajme, imamo ga sad. Evo imamo, ja šta, nego upao, ja upao, ja sam svega, sad upao 100%, to je to, ljudi moji, ja sam upao. Hajde sad dole, to... Bravo, 9. pokušaj, sad Čofi mora da pogriješ, definitivno mora da pogriješi, znači iz 14. To je, pa ne zna on ove malo teže, on zna one tamo neke čitarske fazone, ali ove teže da ti nešto moraš da ubaciš, nema teorije, tako da ništa od toga. To igram u igricu. Nemoj se nervirat, nemoj. Ajmo svi dolu, Čofi Konj, hashtag Čofi Konj. Da vidimo rezultat, 32-35, približavam se, boga mi. Šta je ovo, pa udari Konje malo jače, šta ja ovako udaram slabo, ne kontam, vidi, daj mi reci gdje treba, ima li, je li ovo neki troll opasan? Moram sve rupice da gledam. Boga mi, tvog jest. Hopala! Ne bre. Mislim da znam gdje. Pa ja znam. Ma jel ozbiljno znaš? Znam, ajkim. Moram malo ovako, okej. Hajmo sad, hajde impe, mislim da sam vidio, čekaj. Pa govno jedno u stranu! Pa ubacio sam te! Pa nisi! Jesam! A znao sam da je tu sam ih htio, hvala Čofi, hvala puno! Ajde, evo ga. I govneta,
Dobro, 40, 40. Ostale su nam još samo 3, 4. Tako da, paz se ćofi, idemo. Jesi ti joj koji si ima prije? Ja rupe, ma ja šta da se ne nabijem prijatelja. Takvu. Čega nema tu? Šta je ovo? Ha? Impe, čega nema tu, nisam čuo bio. Šta, nemam pojma šta sam htio reći. Šutamo, šuti, nemoj me zazam. Hvala. Upadne Impe, hajmo. Upad ćofi. Jo, šta je bilo? Gurno se tebi na levo, ja da ti što desno. Ja pa će mi prošli. Ja ne mogu da verim koji sam ja baksuz. Ne, vidi ovo, vidi ovo, molim. Pa te još upast. Vidi ovo! Moram s ove strane. Hajde, molim te, molim te. Mene ovdje neko zezal, mene ovdje neko opasno zezal, ali opasno. Hajde! Tako, joj, iz koji put? Osmi, juh, bježi, ćofi. Ali nema veze, ima šanse da ovdje Impe pobjedi, ljud moji, ka vam to kažem. I ja. Gdje ti ode? Pa gurnu si me. Gdje sam te gurnu? Čekaj, gdje treba? Ja, ćofi. Ništa, ništa, neću ništa reći. Pa de malo konju udari to jače. Mak se od mene. Mrš, mrš govno jedno. Ja, to je tamo, a? Jesi vidio? Aj, video. A šta si vidio? Da je tamo, da nije ovam. Ma jel, hajmo sad Impe, hajmo. Hopala! Nema Impe. Uspio, iz kojeg pokušaja? Dobar sam, peti, ti neći 100%, znači koliko? Ima rade za mene ljud moj, tako da polako sam. Ne, moram sad. Ajde sad, znači, moraš puno jako, baš jako moraš udariti. Baš hoću. Hajde. Evo glas. Evo ga. To! Znao sam svega da ćeš promaš. Tak, dajmo još, slobodno. Promaš. Hopala! Da. Jaj, 50-53. Jel' ovo posljednja? Nije, dobro je. Čekaj da mi vidimo ima gdje ovdje rupa bliže. Padni, ćofi legendo, ja odo tamo, ništa ne brinje. Okej, dobar. Eno, vidim tamo zastavicu. Polako, stani! Šta je ovo? Aha! Hajmo sad. Hopa! Ne seri! Stani! Halo konju! Hopa! Par, svaka mi čast. To neću reći gdje treba majmune. Eto vidio se. Nema veze, sad moraš da pronašiš bar još dvije da bi ja bio bolji. Hajmo ćofi, hajmo. Ne. Hajde pomoć, jako malo jače udari. Moraš ozbiljno jače udari. Ali ne ono prejako, nego malo jače. Hajmo ćofi, hajmo, možeš ti to. Jače, halo! Dečku! Evo ga, uspio i ćofi. I koji će biti rezultat? 59-50. Vodi me, ljudi moji. Za jedan te vodim, a ostala još jedna. Au, ljudi moji. Šta je ovo? Aha, dobro, ekstra. Šta ono dvije zastavce ima? Možemo se zeznuti. Možemo se ozbiljno zeznuti. Gdje treba sad? Ja biram lijevo. Znači, put me zove, moram poći lijevo. Nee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 e
Nije ovdje. Nije tu, a? Nije ni ovdje, ali vidio sam je kako doći do nje. Nema teorije, Čofi. Gdje? Nema teorije da dođemo do nje. Stan tu! Halo, konju! Znači, e sad, ljudi. Hajde, Čofi, gađaj. Znači, koji ti je pokušaj? Šesti. Ne seri. Ne seri! 66! Iluminati. Je to to? Iluminati confirmed. Tako da, ljudi moji, ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Na kraju je ispalo neriješeno. Jo, isto ko sa Šone u tom prošloj epizodi. Bukvalno neriješeno. Šta je ovo, Čofi? Kao, jel dobro, gdje ti meni reci, jel ovo moguće? Pa dogovarali smo Sibir i Šone i ja nešto, kao, ajde. Ili gov, šut, ljudi moji, to je to što tiče ovog videa. Ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, stavite like, share, subscribe, pretplatite se, dodajte Čofi kanal. I mi se vidimo u sljedećoj epizodi. A do tada, ljudi moji, lijep pozdrav i ćao.